Dragi moji vodeni znakovi, riba, rak, škorpija, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Ovo će da bude čitanje samo za vas, jedno kolektivno mini čitanje ko ulazi u vaš život. To je za vas koji ste slobodni. Ok, da malo prečekiramo. Da li je to neki bivša ili neka nova osoba? Da vidimo, znači, koga možete da očekujete. Ili čak možda i bivši i nova neka osoba, pošto evo sada je retrogradni Merkur, pa uvek kada je retrogradni Merkur se vraćaju bivše ljubavi. Tako da, ali da vidimo ovdje, ok? Ovo je znači za znak, podznak, mjesec i za Veneru u nekom od tih vodenih znakova, ok? A sad da se bacimo na posao i da vidimo šta to možete da očekujete, koju osobu, znači kakva osoba vam ulazi u život, ko? Bivša ljubav ili neka nova ljubav je u pitanju ovdje. I znači ovo je kolektivno, nije posebno za ribu, za raka, za škorpiju, nego za jedno, ko što sam rekla, mini kolektivno čitanje. I naravno vi ćete da opet osjetite da li je ovo za vas, ok? Da li ova priča, situacija rezonuje sa vama. A sada da vidimo, ko ulazi u vaš život? Da vidimo. Opa, evo škorpionska energija, kula. Očekujte neočekivano. Bome, očekujte, znači, očekujte osobu koja će totalno da vam promeni vaš život. Da znate, ništa više neće biti isto. E, baš tako. E, baš takvu osobu očekujte. Možda i neki škorpion. Isto tako. Znači, čak ako ste i vi škorpion, možda dva škorpiona ovdje u pitanju. E, znači, ali definitivno ova osoba će totalno da promeni, izmeni i vas i vaš život. Da znate, ova osoba će da ostavi baš ono trak, veliki trak na vama. Ova osoba je jako bitna za vas, za vaš život. Sa ovom osobom imate dogovor duše. Takva osoba vama ulazi, znači, u život. Nije neka avanturica, nego neka mnogo važna osoba za vas. Da znate. I to kad se najmanje budete nadali, kad najmanje budete očekivali ovu osobu, e, evo ih, da znate. Ono, isto tako, kad budete sreli ovu osobu, ili možda ste već sreli, ono, ovih dana, znači, nedavno, da kažem, za neke od vas, tu osobu, ono, znate ono, kad prvi puta sretneš neku osobu i odmah ti je čak možda onaj osjećaj, Bože, odakle ja tu osobu znam? Odakle si ti meni poznata? A ono, kad razmišljaš, znaš da nema šanse da si ju ikad pre sreo, video, e, kad se duše prepoznaju. Znate, kad se desi onaj klik, isto tako, znači, bit će ta privlačnost između vas, baš snažna privlačnost, baš ono, šta je ovo, vodeni znakovi, bome, ha? Znate kako? Uživajte i dok ste sami sada, dok ste single, pošto ovdje ništa neće biti dosadno, monotono, jako intenzivna osoba i veza, da znate, baš samo se vi opustite, znači, i napunite baterije za ovo, ok? I bi ja rekla, aha, vidite se pehara, a ćete se vi zaljubiti ovdje. Ali znači će, ova osoba će totalno ono da vas očara. Da znate, vitez pehara, imamo ovdje vodena energija, riba, rak, škorpija, devet pehara, bit će ovo ljubav. Ovo će, znači, devet pehara. Ispunjenje, i ova osoba će da vas ispuni na neki način. Znači, vidite ovo, devet pehara je ispunjenje želje, sreća, radost, wow, uživanje. Ima da mi uživate sa ovom osobom, isto tako, znači, ali devet pehara su emocije, emotivno zadovoljstvo, pre svega. Wow, kako imate čitanje, deset pehara, vidite ovo, ovo je vaša nagrada stiže. Posle svega kroz šta ste prošli, vidite ovu dugu, nakon patnje, tuge, deset pehara je najsrećnija karta kada su emocije u pitanju. Isto tako, vrlo moguće je da ćete imati porodicu sa tom osobom, čak brak, znači, evo vidite, dečica ova, ako je to ono što vi želite, wow. As novčića, vama stiže, znači, materijal za ozbiljnu vezu za brak, što bi ja rekla. As novčića imate ovdje. Ovo se je isplatilo čekati ili se isplati čekati. Definitivno, da znate, vodeni znakovi, wow, ajde da vidimo.
Aha, opet škorpionska energija imamo ovdje. Vrlo moguće, neka osoba koja znači ili je škorpija, ko što sam rekla, znači ili ima podznak mjesec Veneru u škorpiji, ali mnogo je prodorna, toliko snažno ima znači energiju. Vidjet ćete, ta njihova energija će pre svega da vas privuče. I nešto će da bude u toj osobi što jednostavno kao magnet će da vas privuče ta osoba. Ne ono izgled i to, nego ta njihova energija. Ova osoba je prošla sve živo u svom životu. Vrlo moguće da je imala mnogo nekih gubitaka. Isto tako, znači, nije im bilo, mnogo je bilo suza, patnje, bola u životu te osobe, znači, ali to ih je ojačalo. Ovo je jako moćna, snažna osoba koja vam ulazi u vaš život, da znate. Biće tu nešto u njima, znači, nešto što će da vas privuče kao ono magnet. Wow! I šta imamo još ovdje? Vitez novčića. Da, čekali ste dugo na tu osobu. Za neka od vas, znači, vrlo moguće još jedno vreme ćete malo da sačekate na tu osobu sa vitez. Vi znate mene, ja kažem onako kako mislim, nema ulepšavanja na ovom kanalu. Vitez pehara, pošto on traži, znači, od nas strpljivost, definitivno. Da budemo strpljivi, da budemo ono, znači, dugo mu treba da dođe, a kad dođe, evo onda, znači, možeš da se opustiš. Vidite kako je ovaj par ovdje opušten. Onda, znači, možeš da se osloniš na tu ponudu, osobu. Wow! I šta imamo ovdje? Evo, točak sreće, strelac. Možda znači i neki strelac u pitanju, isto tako. Vidite ovo i vidite ove satove. Samo se vi opustite. Okay, samo se, za neka od vas možete da očekujete, znači, ili jesen ili zima. Pošto imamo ovdje škorpiju, imamo ovdje strelca. Okay, znači, da vam se pojavi ta osoba, da kažem. A vi koji, znači, za neka od vas, isto tako, da kažem, ovako ćete da mi prepoznate, ako je ovo poruka za vas, ako ste imali posla sa takvom osobom, ta osoba će ponovo da vam se pojavi u vašem životu. Vrlo moguće kraj ove godine, da znate. Okay? Vi koji ste imali posla, znači koji ste bili u takvoj vezi kao što sam opisala na samom početku ovoga čitanja, vrlo moguće je mnogo spiritualna osoba. Ili baš im jako intuitivna osoba, znači baš kao da ima radar za ljude, ono što bi ja rekla. Znate, takva osoba je u pitanju. Wow! Da mi to pokrijemo, bome. Kako vi imate ovdje čitanje, ni jedna druga grupa, znači znakova, nisu imali ovakvo čitanje. E da vidimo. Da pokrijemo. Smrt. Evo, 10 novčića i tamo as novčića. Vidite ovo, znači, ništa više neće biti isto u vašem životu. Samo da znate. 10 novčića je, znači, materijale za brak. Kao što sam rekla, ozbiljnu vezu. Definitivno, ovo nije neka avantura. Ma kakvi avantura. Ovo je, znači, prava stvar. Definitivno. Za neka od vas, ova osoba je baš imućna, moćna. Isto tako, ima poštovanje, ugled od drugih. Vrlo moguće i financijski baš dobro stojeća. Za neke od vas. Čak možda je bogata. Za neke od vas, ne za sve vas, molim vas, ok? Evo, 9 mačeva. Što sam rekla? Za neke od vas, evo, ova osoba je prošla kroz sve živo, čak možda i mnogo stresa na poslu. Isto tako, ili u familiji neki stres, znači imala je nešto ta osoba, vrlo moguće. Aha, 4 novčića imamo ovdje, isto tako. Da, za neke od vas možda nešto povezano sa novcem, znači neki stres, isto tako. Ili kad se budete sreli ili pomirili za neke od vas, da će baš da ima to neko dešavanje, znači, ili vi, znači, isto tako, da znate, okej, okay. Što imamo ovdje, kočija, evo, rakovi, isto tako, evo mi vas ovdje, definitivno, znači, kada se budete sreli sa ovom osobom ili pomirili za neka od vas, ako ste imali posla sa takvom osobom, očekujte, sve će brzo da se dešava. Da znate, okay? Sve će ići brzo, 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 brzo. Baš ovdje je to u pitanju. Isto tako, za neka od vas, ako je ovo neka osoba, znači sprem, zbog čega ste prekinuli, zato što ta osoba je imala strah, bilo im je od vas, ne od vas, nego od ove intenzivne, ovo je mnogo intenzivna veza, ovo je baš, znači, ono, mnogo intenzivno. Bilo ih je strah da se upuste u to, pa su vrlo moguće i pobjegli od vas.
za neke od vas. Možda ovdje neki blizanački plamen isto tako imamo situaciju za neke od vas. Ovdje baš za neke od vas pobegla je ova osoba od vas pošto se je plašila ozbiljne veze, te emocije što ste probudili u njima. Isto tako znači za neke od vas. Ako je to osoba znači pre, da tako kažem, što ste već bili sa njima, ok? Wow, da vidimo, vitez novčića. Isto tako, vrlo moguće da im je baš znači bio problem pošto glavni fokus posao, karijera, novac i nije bilo pravo vreme za ozbiljnu vezu. Aha, šest pehara za neka od vas, da, za neka, vi već znate tu osobu, već ste bili sa njima. Znači, ako, vi ste prepoznali ako ste imali posla sa takvom osobom, ok? Šest pehara, možda imate i dete ili decu, znači za neke od vas sa tom osobom, ili ta osoba ima već dete ili decu sa nekom drugom osobom od pre, ili vi, znači za neke od vas, ok? Ali šta je ovo? Ovo je srodna duša, ovo je dogovor duše. Definitivno. Šta imamo još ovdje? Četiri pehara, aha, i šta imamo još ovdje? Sedam novčića. Da, za neko od vas ovdje je neka osoba, znači koja vas je, možda ste se osjećali da vas je odbila, na neki način napustila. Definitivno, znači za neko od vas ovo je neka osoba iz prošlosti i ta osoba će da se vrati, kao što sam i rekla. Spremna za vas, pre nije bila spremna za ovu vezu, a niste ni vi bili spremni. Znači, definitivno. Šta imamo još ovdje? Aha, evo, iscelenje. Da. Vi koji, ako je ovo nova osoba, vrlo moguće da je trenutno sada ili kad ih budete upoznali, baš će da bude ili znači u fazi razvoda ili raskida sa nekom osobom ili samo što se razvela. Znači, vrlo, vrlo moguće i to za neke od vas. Da vidimo, čujte mene, 10, da, 10 je točak sreće. Da pokrijemo točak sreće. Evo, pet mačeva ovdje, aha, pa obešeni ovdje i da, neko je ovdje sabotirao i 10 mačeva, za puno od vas, ovo je neka osoba sa kojom ste već bili. Znači, i šta je ovdje, aha, čao kakao karta i prekid, da, za puno od vas je tako. Znači, neka osoba iz prošlosti se vraća, ali naravno nije za sve vas. Neko ko je sabotirao, uvek kad im je bilo previše intenzivno, znači pre ono, prejako, otišla je ta osoba od vas. Pobegla, ja bih pre rekla, pobegla je. Ne od vas, od sebe ta osoba je bežala. Definitivno, znači, joj, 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 ajde da vidimo ove. Evo, healing po healing, baš imate to iscelenje, iscelenje, znači, vidite ovo, ali obje strane, ja bih ovdje rekla, znači, ste trenutno u toj fazi možda, radite na sebi maksimalno, isceljujete se, znači, Aha, imamo ovdje odluka, definitivno, znači, odluka neka. Aha, da, za neka od vas ovdje, znači definitivno neko je možda, znači ako je ovo osoba od pre, ok, vrlo moguće da ste otišli od te osobe zato što je ova osoba pokušavala da na neki način uvijek ima kontrolu, da manipuliše na neki način sa vama, isto tako znači za neka od vas. Redemption, aha, da, neko će htjeti znači novu šansu. Ovo je za većinoma vas, za većinoma znači vas koji gledate vodeni znakovi, neka osoba iz prošlosti. Definitivno, evo pa nije čudno, retrogradni Merkur, pa eto, baš se poklopilo tako sa vama. Naravno, ali nije to za sve vas, ok? Ko što sam rekla, za neko od vas ovo može da bude i nova osoba. Jealousy, aha, ljubomora, imamo ovdje, znači ljubomora, posesivnost, isto tako. Vode, ništa se ovdje dešavalo. Isto tako, vrlo moguće da je ovdje neko bio ljubomoran na tu vašu vezu, konekciju.
ili će tek biti ako je ovo nova osoba. Isto tako, možda znači neko uplitanje, isto tako, pa to ovdje je bio problem. Možda dete nečije ili roditelj, pošto neko će da bude ljubomoran, pošto i vi ćete njima totalno da znači, bit ćete im glavni ono fokus, vi njima, oni vama, vi ćete i njima da totalno izmenite njihov svet. A i oni vama, kao što sam rekla, i to će nekome biti krivo. Neko ko je možda sada svaki dan sa tom osobom, znači ono, znate, to ovdje osjećam. Ili se je to već i desilo za neka od vas. Forbidden love ovdje imamo, aha, za neka od vas, isto tako, evo to, to uplitanje, a za neka od vas, vrlo moguće, kao što sam rekla, ova osoba će da bude kad se budete upoznali, ili ako je to već i bilo, ako je to bivša za druge od vas, da je ovdje bio, znači, neko zauzet. Još možda, ili baš u fazi ono raskida, razvoda, isto tako, znači za neke od vas. Ajde, još jednu i onda nam je dosta. Ha, špijuna imamo ovdje, isto tako. Ha. Vi, ako je ovo neki bivša, a sad niste zajedno, da znate, ova osoba vas cijelo vrijeme ima na oku, posmatra vas, da znate, definitivno, a i vi njih, jel tako? Što imamo ovdje? Aha, bilo je ovdje, znači da, bilo je ovdje, ovo je kao 7 pehara energija, znači definitivno, nije bilo pravo vrijeme tada za vas, ako je ovo bivša. Definitivno, znači nije bilo pravo vrijeme. Kao da ste i vi morali još nešto da proživite, možda sa nekom drugom osobom, a i oni, isto tako, znači, definitivno. E, da vidimo, ajde još ovo, dve, tri i onda nam je dosta. Seduction imamo ovdje, aha, neko će pokušavati da nekoga zavede ovdje, jako strastvena veza, isto tako u pitanju. Aha, da, imamo ovdje, znači, neko će da vas zavodi ovdje, neko će da se trudi oko vas, baš, da znate. Ajde, još jednu. Wedding rings, evo prsten. Znači, naravno, ne za se vas, pogotovo i koji ne želite brak, ima i takvih ljudi, jel tako? Znači, ili da kažem, ozbiljna veza ovog puta. Znači, ovog puta definitivno to možete da očekujete. Ozbiljna veza, brak, da, prsten za neka od vas, isto tako, ili zajednički život. Definitivno, da znate, ovo je neka osoba koja će vam baš, da vam promeni, izmeni život, a i vi njima, i ništa više neće biti isto za vas, da znate, ok? Ali bit će mnogo intenzivna i bit će ono, ni malo ono monotona veza, ni slučajno, da znate, ali neće biti ni jednostavna veza, moram i to da kažem, ok? Eto, to je to što ja imam za vas, ja se nadam da će ovo nekome da pomogne, uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite, good vibes only, ljubim vas!